mnogo sam srećan i veliku čast učinila i meni lično i Fokus centru što si već 3 dana u Kovačici, što si držala 5. modul NLP-a praktičnera i što smo jednostavno pokazali da sva dešavanja ličnog razvoja nisu u Beogradu, nisu u Nišu, nisu u Novom Sadu, nego da i te kako imamo osoba koji žele svoj lični razvoj, koji su u manjim sredinama. Mi čak ovdje imamo i situaciju da iz Beograda dolaze nama ovdje na NLP practitioner. Da. Pa i to je jedan od razloga zbog čega radimo ovaj podcast od monologa do dijaloga, a to je da razgovaramo malo o ličnom razvoju. Volio bih da čujemo tebe i ja, i siguran sam i mnogi drugi, šta je za tebe lični razvoj? Prvo hvala ti što si me pozvao i proletela su mi ova 2,5 dana, baš je bilo uzbudljivo i potpuno si u pravu. Svuda ima prostora za lični razvoj, zaista ljudi svuda žele da se lično razvijaju. Ne znam, teško mi je to pitanje, znaš? Kad me sad pitaš šta je za mene lični razvoj. Nekad, dugo sam mislila to nešto jedna prirodna stvar. Evo, moja organizacija 2015. Moto naše firme i ono što je definisano u statutu naše firme je da mi se bavimo celoživotnim učenjem pojedinaca, timova i organizacije. Dakle, lični razvoj za mene je celoživotno učenje. To mi je bio dugo. A znaš, negdje poslednjih 1,5 godina, bila sam u nekoj obuci, nešto mi je kliknulo, znaš, potpuno suprotno. Mi kažemo, kad nemaš na čemu da radiš, radi na sebi, tu uvijek ima posla. A onda mi jedna žena sa kojom sam razgovarala, ona je psiholog iz Zagreba, i onda mi je rekla, znaš, put u nesreću je u stvari lični razvoj. Da. Potpuno drugo. Kaže, znaš, kad počneš, ideš tim putem ličnog razvoja, onda nekako tu stavu zaista ima posla. I nešto smo razgovarali, setili smo se, možda znaš ta bajka, zaboravila sam kako se zvala bajka, ali bajka je bila neka, arapska je bajka, o tome da se nekakav vladar razboleo i da su mu rekli da će jedino da se izleči ukoliko bude obukao košulju srećnog čoveka. Ne znam da li znaš tu bajku. Da. I onda idu po celom kraljevstvu i pitaju ljude, naravno počeju su od ovih najbogatijih, najproduhovljenijih, ono što mi danas vjerojatno rekli, najlično razvijenijih, i niko od njih za sebe nije rekao da je srećan. I tako su išli deo po deo stanovništva, dok nisu da došli negdje na kraj sveta i našli su jednog siromaha koji živi u pećini i ne znam, imao 1-2 ovce i tako dalje. I pitali su ga, pa jesi ti srećan? I on je rekao, da, jesam, ja sam srećan. Pa jel bih htio da daš vladaru svoju košulju? On kaže, vrlo rado, ali ja košulju nema. I onda razmišljam, znaš, ti kad si preokupiran time, sad razmišljam o tom čoveku koji je tako morao da se bori za život. Živio skromno, imao materijalno malo, dakle, borba čoveka i prirode da preživi, ništa nema, čak ni košulju na leđima, i on sebe definiše kao srećan. Da. Dakle, ono čime se on sigurno nije bavio lični razvoj. Dakle, bavio se životom i preživljavanjem i bezbednošću sebe i svoje porodice, a definisao je sebe kao srećnog. Tako da mi je to postalo stvarno od tog razgovora sa tom ženom, 1,5 godina, da stvarno pitanje u stvari šta je za mene lični razvoj. Za mene se to nekako podrazumevalo, nešto to je bio sastavni deo života, a onda razmišljam da li smo možda ovdje u 21. veku i sa tim bumom industrije ličnog razvoja, u stvari mi pobjegli od pravog ličnog razvoja, pobjegli od sebe, pobjegli od suštine i da nam je to postao beg i izgovor za bavljanje suštinskim pitanjima i suštinskim izgovorom. Tako da sam sad dosta ambivalentna po tome šta je lični razvoj. Da, apsolutno se slažem sa tobom da iako ti to nisi izgovorila, da je na neki način sada toliki popularizam samog termina lični razvoj. Upravo. A recimo taj čovjek koji živi u toj pećini sa 2 ovce, u pitanje da li je imao uopšte porodica u kuću i se on je bio veoma srećan. Da. Tako da ja sam tog mišljenja da je lični razvoj jeste sve ono što nas korak jedan približava nečemu našem suštinskom, nečemu u čemu smo srećni. Da. Sad dok ste to pričala, i pećinu i čovjek bajka i ta prijateljica iz Zagreba, sve mi to asociralo da ti postavim jedno drugo pitanje. Recimo, kogod da se bavi trenerskim poslom u Srbiji, na Balkanu, on zna za tebe. Naravno, još oni koji nisu ušli u lični razvoj ne znaju.
I ono što me zanima jeste da, da li možeš napraviti neku paralelu između treninga koji se držala van, pa čak i van Evropi, jer znamo da se držala na tri kontinenta treninge. Kakav je odnos četiri, jel? Izvini, molim te. Četiri. Da. Šalim se. Kakav je odnos ljudi prema tom nekom, nekoj ličnoj spoznaji, ličnom razvoju vani i konkretno kod nas, na Balkanu, ureći samo u Srbiji? Da, hvala ti, hvala ti za ovo. Ja volim, ja sam tebi evo sad ovo učinila uslugu i ti znaš koliko ja ne volim, svi koji me poznaju, znaju koliko ne volim da se ni fotografišem i snimam to. Tako da ja volim da budem ispod radara i nisam ja uopšte sigurna koliko sam ja prepoznata u industriji treninga. Hvala ti ako, ako je tako. U svakom slučaju puno radim. I radila sam, zaista došla sam, kažem, ono, na četiri kontinente. Sad razmišljam, a znaš kako, svuda su negde ljudi. Ljudi su ljudi. I mislim da to u velikoj meri opet zavisi od ciljne grupe sa kojom radiš. Dakle, bilo je i na drugim kontinentima, i drugim zemljama ljudi koji su poslati na treninge. Dakle, kad pričam o nekakvim kompanijskim treninzima ili nekomu kaže moraš tamo da sediš. Onda su naprosto reakcije bile univerzalne bilo gde. Ono što je meni interesantno, pošto jedan velika oblast treninga kojima se ja bavim je razvoj preduzetništva, odnosno podsticanje razvoja privatnog sektora, pa onda često radim u nekim ne baš najrazvijenijim delovima ni naše zemlje, regiona, pa ni sveta. To mi uvek bude interesantno kako je to kada se prvi put u većoj meri ljudi suoče sa obukama koje su tada bile nedostupne. Meni se čini da danas ovde u Srbiji, pa u celoj Evropi posebno, mi smo malo i prezasićeni treninzi. Ja ti sad da prekinem ove razgovori, mi bismo za 2-3 minuta našli nekoliko besplatnih, u najmanju ruku, radionica online. Da. Našli bi desetine treninga samo na, u narednih 7 dana koje možemo da slušamo. Vrlo nam je dostupno. Često je besplatno ili je povoljno ili je subvencionisano. Ili kako god. Dakle, malo su ljudi prezasićeni time, ako pričamo o treninzima. U nekim drugim delovima sveta ljudi još uvek vape za time. Dakle, neke stvari tek stižu tamo. I vidjeti taj entuzijazam ponovo, te iskre u očima, koje sam ja viđala pre 15-20 godina ovde u ovom regionu, za mene je to fenomenalno. Dakle, to je ono što daje smisao. To često budu nekakvi nepovoljni uslovi života. Moj smeštaj ne bude baš adekvatan, nekad danima nemam internet. Dakle, sad to sve nešto što nosi civilizacija, jel' ova savremena. Ali kad odeš tamo, znači kad vidiš tu iskru u očima, ljudi koji su željni znanja, koji žude za znanjem, onda sve zaboraviš. Da. I to je nekako meni, ne znam, to me zaista beskrajno ispunjava. I uvek me to raduje. Znači, kad vidim nekoga da želi da uče, onda zaista je nebo granice. Mislim, baš što se tiče mene, mog rada sa tim ljudima. Pa da, to ti daje, posle 20 godina bavljenja ovim poslom, to ti daje i dodatnu energiju, i dodatnu motivaciju, to ti puni jednostavno da bi išla dalje, da bi napredovala. I kad sam već pomenuo to, kako uopšte ti napreduješ dalje? Kad je tvoj lični razvoj pitanje. Aha, pa znaš šta, ja imam svoje planove, ako je to pitaš, kako napredujem, imam neke svoje planove razvoja. Dakle, u tom smislu da svake sebe godine postavi nešto šta je to novo što bih ja volila da naučim. I onda, to nekad budu neke trenerske stvari, u smislu neka nova metodologija, dakle, nešto će biti novi proizvod u mom portfoliju. Nekad budu neke stvari koje se tiču lično mene, nekakve samospoznaje ili razvoja nekakvih mojih veština. Tako da, to nekako pravim neke godišnje planove razvoja i držim se toga. Ove godine sam izabrala jednu metodologiju, završila sam prva dva nivoa. Sad želim da dobijem neku veću, onako zvaničnu licencu za međunarodni rad. Mislim da ću to da završim. Sad ćemo vidjeti ili u junu ili najkasnije do septembra. Tako da to je nešto sve i postavljeno. To je jednostavno formalno što se tiče, ali ja sam tim štreber u duši. Dakle, ja svaki dan moram nešto da čitam, gledam. I još jedna jako važna stvar, ja mnogo učim od ljudi sa kojima radim. Dakle, mislim da mi je to najveća stvar za moj lični razvoj, u stvari ljudi sa kojima radim, ali svaki čovjek je prilika za učenje i zaista svake interakcije ja nešto naučim. Bila to makar neki primer koji ću posle na treninzima da koristim, nekakav novi uvod, nekakva nova informacija, dakle, zato tako da to su ti neke moje oblasti ličnog razvoja. Moram da ti ispričam jednu anegdotu, možda prije mjesec, dva dana. Ja sam te zvao, nisam mogla da se javiš i poslala si poruku. Javila sam kratko, na treningu sam, ne držim ja, nego sam učesnik.
I, ok, čujemo se kasnije i supruga pita, kad prije završi sa Sandrom, pa rekao na treningu, gdje drži? Rekao, ne, ona je učesnik treninga. Pa da li je moguće ta žena učestvuje još na nekom treningu, tako da, ali to jeste suština da dobar trener stalno mora da ne samo da uči po oficijalnim treninzima, nego da uči od pametan uči u svakoj situaciji. Sud, da. A voli bi da jednostavno, ako možeš da podijeliš sa nama, tvoje neko iskustvo, kada si jednostavno osvijestila recimo to kod sebe da hoćeš da budeš trener? Kako je došlo do toga? To je baš interesantno što ima intermeco i onda ima velika pauza i onda ima ponovo. Da. Ja to često na trenizima mojim kad se upoznajem, nekim dužim trenizima upoznam se s ljudima pa kažem, ja kad sam bila mala imala sam dve ljubavi i jedna od tih ljubavi je bila da pričam priče. Dakle, to je zaista bila moja strast. Ja sam jako volila da mi čitaju kod kuće bajke. Neverovatno sam ih upijala i ono što znam da sam ih ja u svojoj glavi malo menjala. Znači neke stvari koje mi se nisu sviđale sam izbacivala, neke stvari sam preuveličavala, dodavala. Jedva sam čekala da odem u vrtić i da ja to sad imam publiku koju ću da pričam. I to stvarno sam bila dobra, nešto se hvalim, sam bila dobra u tome jer posla mi vaspitačica pričala i ja se sećam toga. Ona pita hoćete da se igrate ili da Sandra priča i deca tako 3, 4, 5 godina rekla Sandra priča. I ja se sećam kako ja to padam, što bi se narodski rekla, u trans. Potpuno se naježim i pričam te neke svoje priče. I to je sve prestalo s polaskom u školu gde sam ja naravno htjela da nastavim taj obrazac ponašanja i vrlo brzo sam bila sasečena. Do te mere da sam ja postala ekstremno zatvorena, vrlo nekomunikativna i onako strogo racionalna. I tako sam se prosto i profesionalno usmerila, to svi znaju da sam ja onako ekonomista, makroekonomija, bankarstvo i te stvari, dakle nekakve krupne stvari. I onda na mojim postdiplomskim studijama, tada je počelo bilo pre 21 godinu, počela je tranzicija u Srbiji. I bilo je različitih projekata, cijeli su međunarodni projekti i moji profesori su meni ponudili da se uključim kao, kako se to zvalo, ekspert ili konsultant na te projekte i ja sam išla po terenu, a teren je podrazumevao da razgovaram sa ljudima koji su marginalizovani. Dakle, taj prvi projekat se zvala Strategija za smanjenje siromaštva, to je naša prva strategija koju smo, velika za smanjenje siromaštva koju smo pisali pre 20-21 godinu. I tako sam išla po terenu i pričala sam zaista ljudima koji su ugroženi. I pričala sam nekako, počela pričam priče. I to je meni tako bilo lepo i bilo mi je lagano i voljela sam to da budem među te ljude. I dobila sam povratnu informaciju što ona mala lepo priča. Da. Veruj mi, trebalo je proći još nekoliko godina od tog trenutka da se ja setim mojih iskustava iz detinjstva, dakle iz toga. Ja sam to bila zaboravila, setila sam se neke svoje druge strasti kad sam bila dete, ali to od pričanja i priča sam bila potpuno zaboravila. I u stvari, ja mislim da je to negdje bilo ceo život u meni. Samo, eto, to je to. Ja sam danas, kako ti kažem, nešto objašnjam, nisam ja protivnik formalnog obrazovanja, naprotiv, ja izrazito cenim formalno obrazovanje, ali mi se ne sviđa kako to danas izgleda i kako se pravi ta uravnilovka i to šabloniziranje dece, da sve mora biti isto, da svi moramo biti isti, dakle sputavaju se te stvari. Samo razmišljam što bi bilo da je meni sistem podržao u tome, da je gradio te moje snage. Dakle, da je neko umeo sistemski da se izbori sa svim tim, koliko bi meni neki koraci u životu bili lakši. I samo je trebalo neko vreme da se vratim. To sam imala sreću da se vratim. Tako je to počeo. To su bili prvo treninzi koji su bili zaista nekakvih jako krupnih tema, poput dobro poslovno okruženje, borba protiv korupcije. Dakle, makro stvari, nešto što je moje nekako, moje vuče iz mog obrazovanja. I onda postepeno je to počelo da klizi. To znači da dolazi do sve mekših i mekših veština. Posle toga je došlo strateško planiranje, posle toga je došlo poslovno planiranje, onda u tom poslovnom planiranju naučila sam metodologije koje se bave facilitacijom, onda sam shvatila da razlika koja pravi razliku su kompetencije i veštine, onda sam počela da se usavršavam u tim veštinama i tako dalje, i tako dalje. Tako da to bavim se 21 godinom. I to veoma uspješno, da. Hvala ti. Sada si mi mnogo fino rekla to kako sistem jednostavno voli prosječnost. Apsolutno nebitno koji to IQ, te neke prosječnosti, da. I čim neka glava počinje da viri iznad tog proseka, onda svi hoćemo da je vratimo tamo gdje jeste, da.
I to mene podsjeća, recimo, na taj lični razvoj. Čim ljudi počnu da razmišljaju na drugačiji način, nebitno da u poruci, u društvu, odmah svi se maksimalno trude da ga vrati u ono što je njima lakše, funkcionišu. Tako da je bilo dosta situacija i na trenizma, i pogotovo kada je NLP u pitanju, i sad i da je PCM ili Points of View, šta god da je u pitanju, da ljudi koji dođu na lični razvoj, da kada počnu da pokazuju da su malo drugačiji, da počnu da razmišljaju šta je to za njih najbolje, da sistem hoće da ih vrati. Ne bi sada pričao o tim krupnim stvarima, tipa kako možemo da utičemo na sistem, ali me zanima, recimo, tvoje mišljenje, da li te neke kapi koje mi sipamo u to neko more, da li to sa vremenom može da polako utiče, da se širi ta svijest da o ličnom razvoju, koliko je bitan, ali ne na popularistički način, nego na dubinski, na... Znaš kako, ovo sad što si rekao, kao deca koji imaju veći IQ, pa sad vrlo roko, ne mislim ja samo da mora biti obavezno veći IQ, niti ja mislim da sam imala nešto posebno visok IQ, nego je stvar što mi ne volimo različitost. Da. Dakle, i onda se to vraća i na ovo dalje što si rekao, a to su to, ljudi vole zone komfora, ljudi ne vole promene, niko ne voli promene. Tako da ni te učiteljice, učitelji ne vole decu koja su drugačije. Šta tebi treba dete koje šeta po razredu? Dakle, šta će tebi dete koje hoće bez kraja da priča, slabije da sluša? Dakle, što da se ti baviš detetom koje ne balansira jezik i ne znam, matematiku, nego vuče na jednu? Dakle, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, ne mora to biti samo stvari IQ-a, nego uopšte kompetencije i vještina nekakvih urođenih ili već do te godine razvijenih sposobnosti koje dete ima pa se ne razvija, a onda isto i kasnije. Ja sam isto na svojoj koži to osetila iz najbližeg okruženja. Dakle, sve što to radiš, ljudi to prosto ne prihvataju. Nije to sve jedno. Ja mnogo vremena provodim na putu. Srećam, tu najuže porodice imam podršku, ali već malo šireg okruženja nemam podršku. I nešto vrše pritisak na mene, nego vrše pritisak i na moju porodicu. Kakva je to žena koja ne kuva ručak? Kakva je to žena koja nije išla sa sobom na svadbu, nego je radila tokom vikenda? Kakva je to žena koja će, ne znam, nekada zaradi više od tebe? Da. Dakle, kakva je to žena koja sedne s drugim muškarcem u kola pa putuje negde, ili u avion pa putuje negde na drugi kraj sveta? Ili 25 dana dolazi kući. Ili 25 dana dolazi kući i tako dalje. Dakle, to su veliki pritisci svuda, znači, a imaš i od porodice. Dakle, tu treba vremena. Imam tako toliko čak i anegdota smešnih da jedno vreme, kako kažem, pošto je moj tako background čvrst, obrazovno čvrst, to je sve nekakva nauka, matematika, to se sad sve, mislim, jezda ekonomija, ali to su brojke, dakle, nije marketing, nisu ove fine stvari. I onda kako je, od Suksana, to je bilo nekako ta strateška planiranja, ta borba protiv korupcije, to biznis planovi, to je još bilo, što bi se reklo, Bož pomozi. A onda tu dolaze nekakve sad te vještine, timski rad, neka komunikacija, nešto se priča, pa još ako ja kažem kako se te metodologije zovu, pa ljudi da pogledaju na internetu, to je sve čudno, da je bilo zaista neprijatnih situacija, meni smiješnih, u stvari neprijatnih. Dođete na slavu i onda kaže, ajde ti tamo negdje u ćošak da nas ne gledaš urokljivim očima, jer ti umeš da čitaš misli. Znači, nije, ja se mogu nasmejati i nasmejem se. Ali suštinski nije, znači, ono, odmaknu se gosti, jer neko je umislio da ti nešto se, ja, na primjer, bavim NLP-om, pa pročito, ne znam, gde god na internetu, 5 reda u NLP-u, on sad misli, ja ću sad da pročitam što ima u glavi, ko zna šta ću da saznam. Te stvari, u stvari, kako kažem, nekako moraš sam sa sobom da raščistiš, da hoćeš to da menjaš, da hoćeš da izdržiš, da budeš na tom putu. I zbog toga su to veliki izazovi, da ljudi odustanu od svega toga i prosto borba sa sistemom nije laka, bo se Don Kihot nam to govori 500 godina, dakle, ako ćemo 400 nešto 500 godina. Ja sad kad me pitaš, znaš, za to, za lični razvoj, ja stvarno verujem u ono, znaš, kad si promenio jednog čoveka, promenio si svet. Zato što si promenio mikrokosmog tog čoveka, a taj čovek, što bi rekao Hemingway, niko nije ostrvo samo za sebe, nego živimo u nekakvim sistemima, to se dalje menja. I ja moj posao tako i doživljavam, da sam ja tu da pomognem ljudima, da budem podrška, neki enzim, dakle, da budem neki katalizator, da oni u stvari žive neke svoje potencijale, da daju sebi dozvolu da budu ono što jesu. Tako da ja mislim da je to velika stvar. S druge strane, znaš, neko to može da gleda sa strane pa kaže, vi ste sekta, ili što to radiš, to je samo kap vode u pustinji, u svemu ovome.
Znaš, ja opet nekako drugačije verujem. Ovaj, verujem u to da mir i sreća dolaze iz unutra, da teško ćeš njih naći s polja, moraš ih naći u sebi. Pa kad ih nađeš u sebi, na to počinje da sija. I videla sam suviše mnogo primjera sam, ili nisam suviše mnogo, ali zaista sam videla ogroman broj primjera da ne bi prestalo to da verujem. Zato kažem suviše mnogo. Prosto to verujem, to vidim ljude koji su promenili živote, dakle vidim ljude koji se bude srećniji, vidim ljude koji imaju funkcionalnije porodice. Sećam se, to je tako priča, sećam se, na putem trening došla žena koja je rekla, ja sam onda došla da naučim kako da se razvedem bezbolno. Ima je naš kolega koji kaže, evo vi nekaj svi razvodi, on je poslije kako se razvedem bezbolno. I onda je kroz nekoliko tih, prosto mod, mi kažemo modularni rad, ali prosto nekoliko desetina sati obuke, ona žena rekla, ti uopšte to ne želim, ja želim da spasim svoj brak. Dakle, i sa meni ovo što sam s vama radila, sve mi pomoglo da se ja setim zašto smo mi zajedno. Dakle, da postoji način da se reše problemi koji su. Dakle, da sam ja prosto mi se zamaglila ono što je bitno. Negde iskrsle su nekakve akutne stvari koje su nebitne. Tako da, ako me to pitaš, da li imamo i mušice proleće, naravno. Tako da, ako me to pitaš, ja mislim da su te stvari vrlo važne, da tu imamo veliku odgovornost. Da, pa ono, više puta kažem, put od 1000 milja počinje jednim korakom, tako da i ta jedna kap koju jedna biljka koju zasadimo može da znači mnogo. Da, sad si spomenula to za razvod i meni je kroz glavu prošlo koliko je, recimo, mojoj porodici značilo mnogo što smo imali podršku međusobno, kao što i ti imaš, i gdje je i supruga krenula tim nekim sličnim putem i naravno i tu u toku tog puta je bilo previranja svega nečega, ali se sve to na neki drugi način počelo da posmatra. Volio bih da ti još, u stvari, da te pitam nešto, a to je ljudi u principu u većini, znači onaj neki prosjek, 90% njih voli da se okruže ljudima gdje će oni biti, neću reći dominantni, fizički dominantni, ali gdje će biti lagodni u komunikaciji, da li će biti pametni ili gdje će se oni osjećati nešto posebnim. Rekla si da pametni ljudi uče u svakoj situaciji, kao i ti na treninzima, što radiš. A znam da si veliki ljubitelj mentorstva, da koliko je to bitno u principu kad se mi okružimo ljudima koji su u određenom segmentu bolji, pametniji, iskusniji od nas i koliko nam je lakše da spoznamo neke stvari kad učimo od vrhunskih majstora, a ne od nekih koji nisu dorasli tome. Pa bih volio da jednostavno podijeliš sa nama tvoj taj stav oko mentorstva jer znam da ti u principu veoma često tražiš nove mentore da bi mogli da napraviš da budeš još bolja. Da. Pre nekoliko godina jedna moja koleginica dobije neku stipendiju, ne akademsku, nego prosto kao za studijsko putovanje, odlaska u Ameriku. Već sam im zaborala neku instituciju, nešto su obilaze, dakle nešto što je prosto bilo relevantno u njenoj oblasti posla. I vraća se ona i kad smo nekako se videli posle nekog vremena, pitam kako je bilo, kaže ona, nećeš verovati. Ujutru kad smo došli na taj prvi sastanak, jedva su nam rekli dobro jutro, bio je to neki, recimo, februar neke godine, kad sam početak godine, i kaže, prvo što su nas pitali, kaže, jeste definisali mentore za ovu godinu? Kaže, mi smo bili svi u šoku, kako je to pitanje, da se pita kako ste putovali, kakav je hotel, gde ste se smestili, mislim, da ti kažu plan rada, šta ćemo raditi. Dakle, malo to ne prvo pitanje, posle dobro jutro je bilo, imate li vi mentore za ovu godinu? Za mene je to bilo jedno od prosvetljujućih pitanja, mogu da ti kažem. Dakle, upravo to, mi samo učimo ljude postavi ciljeve i te novogodišnje želje i jeste, nije, ja ti kažem, ja pravim svoje planove razvoja, šta ću da učim. Ali to pitanje, imaš li ti svake godine, biraš li ti ko će ti biti mentoric? Radiš li ti od koga ćeš da učiš? Ja mislim da je to ultimativno važno. Da. Zaista je važno. Znači, ko su ti mentori, od koga možeš, ne moraš da imaš jednog, možeš naravno da imaš više. Ja sam bila jako ponosna pre nekoliko godina u okviru jednog programa koju je podržavala Evropska banka i još jedna fondacija. Bila sam mentorka jednoj devojci, divnoj devojci iz Južnoafričke republike, potpuno fenomenalna. Toliko sam bila ponosna na sebe. Isto vreme smo i Michelle Obama i ja bile mentorke. Znači, potpuno drugačija, pošto ona je predstavnica afričkog kontinenta,
za popularizaciju nauke i tako da mislim zaista onako ona ima imali političkih ambicija, tako da to je skroz bilo u redu da se ona poveže sa Michelle Obama. Bila je prosto koincidencija da smo istovremeno Michelle Obama i ja mentorka, ja sam to tako bila ponosa. Ja sam sve radila biznis razvoj, dakle kako da postavi nešto u biznisu, potpuno dve različite, nema nikakve dodirnih tačaka. A zaista mislim da je važno. I upravo to, znači jedno malo devojče od 25, 6, 7 godina može, ako hoće, da je mentor bude jedna Michelle Obama. Dakle, to je ta fantastična stvar što ljudi u stvari, pravi ljudi vole da dele znanje. Da. Dakle, ljudi hoće da budu mentori, ljudi hoće da pomognu drugim ljudima. I negde je ono samo da ljudi, da se ohrabre, da traže. Ja sam se ohrabrila, dakle, ja tražim svoje mentore. Isto tako kako sam postavljen plan nekog učenja, tako sam od te godine, kad sam od te moje koleginice čula taj put u Ameriku, zaista počela da razmišljam ko će da mi budu mentori, šta mogu da radim. Znaš, interesantno sad već u nekim godinama da mi mentori budu i mlađi od mene. Apsolutno, da. To je interesantno, znaš, to je isto, da stvarno možeš od mladih ljudi da naučiš neke stvari. I, znaš, mentorstvo se ogleda u tome da dobiješ nekakvu veštinu, ti neko pomaže da razviješ neku veštinu. Ja skoro imam jednog mentora za potpuno neobičnu stvar. Moja veština je bila, znači ne je vezana uopšte za moj posao, ona je vezana za bolje upoznavanje grada u kojem sam živjela. Tako da potpuno nešto drugo čime se bavim. Mislim da je važno, što kako kažem, mislim da je važna svaka prilika za učenje. Sve to malo pričam iz štreberskog Google koji je neko ko voli da uče. Ja u stvari sam sigurna da svaki homo sapiens voli da uče. Da. To je prosto, homo sapiens je radoznalo životinje, ne bi mogo da opstane. Dakle, mislim, to je ono, kako kažem, šta god, kreacionist ili ove za teoriju evolucije, ali definitivno mi smo inteligentna životinja koja je jedna od najsposobnijih i najprilagodljivijih na svetu, u prirodi, zato što mnogo učimo. I onda je ta stvar, u stvari, od koga učimo. I onda kad ja to dođem među mlade i kažem, ja, kao, ba, mi ne volimo da učimo, znaš, ili ljudi koji ne idu, nemaju prosto naviku pohađanja treninga, nekakvih webinara ili tako dalje, ja kao, ja ne učim od srednje škole. I onda kad im objasniš, ma nije čoveče učenje, to da ti piše profesor kredom na tabli ili sad markerom po beloj tabli, nego postoje toliki modaliteti učenja, kad to ljudi osveste. E, to je meni, u stvari, znaš, da shvate u stvari da oni su od uvek voleli da uče. Samo mnogi ljudi ne vole da uče na školski način. Da, ja ti predajem, uzmi knjigu pa će te pitati. I posebno da te propitujem na šta piše. Na toj i toj stranici. Znaš, ja se sećam, ja volim, mislim, uvek sam volao da čitam. Moja sam tu profesorku iz srpskog volela, verovatno ja jedna od retkih u srednjoj školi, ali samo ti kažem koliko je to besmisleno. Imali smo, sećam se, za lektiru Anu Karenjinu, jer meni su ta knjiga čak i dopala. Mislim, ja volim Tolstoja, pa sam pročitala tu knjigu, ne samo tu, nego pročitala sam mnogo knjige Tolstoja. Meni je to bilo skroz okej. Ja sam stvarno želao da se o tome diskutuje, da nekako razumemo šta se tu dešava. Nama je to u tim godinama, sa nekih 16 godina, nama je to sve bilo tako romantično itd. Ono što je meni bilo interesantno, ona je imala dva pitanja da proveri da li smo mi pročitali Anu Karenjinu. I ja sam evo do dana današnjeg, 30 godina, zapamtila ta dva pitanja. Evo, prvo pitanje je kako se zvao konj Vronskog i drugo pitanje je koji je bio jedini Anin ukras na prvom balu. Sad ja sad ne znam pojma koliko ima Ana Karenjina, ima par stotina strana, sad nemam, stvarno ne mogu da procenim, zavisi već koliko su sitna slova, ali pričam o knjizi koja je u moje vreme imala dva toma od jednog po 304, znači ova knjiga 500-600 strana. Da. I to je toliko jedna kompleksna knjiga, dakle, obaš kao odnos čitavog tog društva, ali čitav Ljevin i Ljevinova reforma koju on tamo hoće da sprovede, dakle, mislim, potpuno jedna druga potka koja je inače karakteristična za Tolstoja, da donosi tih svojih tako površnih priča, on u stvari ima jako duboke poruke, zato jeste Tolstoj to što jeste. Znaš, ti pitaš koji je Anin ukras na prvom balu i kako se zvao konj Vronskog, da je tako mikro detalj da ti proveriš. I sad će to biti kao rezultat. Svi ćemo početi da čitamo na preskoke, prateći beleške, gubeći suštinu. Za one koje interesuje, konj Vronskog se zvao Fru Fru, a Anin jedini ukras na prvom balu bila je Kitica Ljubičica. To nije ni Buketić, nego Kitica Ljubičica. I zapamtila sam za ceo život, što mislim da je potpuno, znaš kako, mislim, može biti tako kuriozitet za neku kvizomaniju, ali u stvari, znaš, šta dobiješ?
dobiješ da će neko reći, neću da čitam te dosadne ruse. Znači, ko, kako ćeš ne pitaš te takve detalje, ja to neću ni da čitam. I mnogo takvih drugih stvari. E, tu sad, znaš, mislim da je to prava uloga mentora. Da nađe način rada, modalitet učenja, stil učenja koji tebi odgovara. I onda gledamo neku kung fu majstora, ali filmove kako god. Pa ono kaže, pet godina ima da nosiš onu vodu gore-dole uzbrdo. Misliš, da smo učeni, ali ima razloga. Dakle, mislim, ako si mi izabrao da ti budem učitelj, da te nekako mentorišem, onda to radi. Mislim, znači, ne mora, ne znam, ali pet godina, ali neko vrijeme, šta god. Da. Dakle, hoću da kažem, prilagoditi zadatak i nekako to mentorstvu, da prilagodiš učeniku ono što, stilu učenja te druge osobe. Da, pa to je najbolji primjer, recimo, Šegrti i Dobra zanatlija. Zašto Dobra zanatlija ima više Šegrta? Zato što zna da prenese to znanje, da je upravo prilagodi svakom od njih. Nemaju svi podjednake sposobnosti, neki će bolje prodavati, neki će bolje da kucka i tako dalje. Da. Mi smo baš, juče smo i danas radili smo, recimo, na NLP-u ovdje, ti si u stvari radila, ja sam uživao s Košeći sa njima, strategije. Da, i koliko su u principu strategije bitne za učenje, a to je, opet se vraćamo na ovo, da učenje nije samo da pročitamo toliko stranica, da naučimo i da imamo nebitno kratkoročno, dugoročno pamćenje, da to možemo da reprodukujemo, nego kako uz pomoć dobrih strategija možemo da učimo i od brze kupovine do trčanja, do bilo čega što je u pitanju. A mentori nam mogu pomoći u tome. To mentor, hoćemo da se bavimo fizičkom aktivnošću, zašto ne? Da, znači to mentor samo u biznisu. I podsjetila si me na jedan moj pokušaj od kog sam bio odustao. Prije neke, pa dvije i pol godine sam poslao mail jednom gospodinu sa željom da mi bude mentor. Nisam dobio odgovor od njega. I sve do danas sam razmišljao o tome da mu nisam bio zanimljiv. I sad dok si ti pričao o tome, meni prvi put prošao kroz glavu, šta ako on nije dobio mail uopšte? Da. Šta ako je otišao u spav? Da. Da. Nikad o tome, da. Znači da ću bukvalno ujutru ponovo da nađem drugi način kako da kontaktiram tu osobu poslije, jer je izuzetno cijenim, izuzetno poštujem, da, i voli bi da odi na pijacu sa tom osobom, da vidim od namirnica do ne znam nija, do kako baš to obrađuje, da ne govorim šta je se postigao u poslovnom, u društvenom, u državnom smislu, da. Tako da, hvala ti mnogo za to mentorstvo, jer mislim da je stvarno velika stvar, s tim da ne moramo da mislimo da mentor mora biti profesor, doktor, mentor može biti i najbolji komšija koji najbolje ruže obrađuje ili komšinica i to, da. Super. I znaš, i ne mora biti dugoročno, ljudi misle stvarno da mora biti nekakav dugoročan odnos. Sad, naravno, kad, ne znam, ti nešto poslovno to zaključuješ ili postoje nekakvi programi podrške, pa onda to bude, ne znam, 6 mjeseci, godinu, dan. Ne mora da bude. Evo ja sad, sad se ti mene podsjetio na nešto drugo. Ja sam mentor na nekoliko programa koje podržavaju razvoj start-upova. I sad sam rekla njima, naravno, dokle sam ja živa, možete da me koristite moje usluge kad god želite, šta god želite. I jedna stvar je za to da njima dajem, da ih prosto mentorišem kako da njihove prezentacije budu bolje. To sad stručno kaže pitching, odnosno pitchovanje u jedan minut, kratko ili par minuta pred potencijalnim investitorima da daju. I jedan od tih start-upova mi je poslao jednom nešto, pa sam nešto bilo im je korisno, i onda su mi poslali sad ponovo, i moram da je koliko me sramota, evo koji je danas već, jedno kraj maja, oni su mi 6. maja poslali. Međutim, ja sam sad 2,5 nedelje na putu, i poslali su mi link. Sad ima nikako da odgovorim taću, i upravo to. Dakle, razmišljam, možda i nije u spemu, nego je upravo nekako bilo, evo danas ću, evo sutra ću. Da. I onda na kraju kad je prošlo već toliko puno vremena, onda više, možda, onda stvarno se i zaboravi, pa je završio nekakvom spemu. Tako da, danas ću, neću večeras, nema šansa da ću stignem, ali zaista negdje mi je na mojoj nekoj listi, da sutra sednem i da odgovorim nekome koje to me čeka 20 i nešto dana da odgovorim. I to će biti, toliko će možda biti naše mentorstvo. Dakle, imali smo jedan taj neki susret gde sam njima dala nekakav feedback, oni su mene nešto pitali kako se to čini, sad su mi poslali neki malo duži snimak tih njihovih prezentacija, ja ću tu njima da dam povratnu informaciju, kazat ću na pravce razvoja, da ćemo se čuti još jedan puta, dva puta, i to je to. Dakle, ne morate da to bude, znaš, ljudi to samo misle, ja sad mentor.
mislim, bit ćemo 2-3 susreta, to će trajati 2-3 meseca. I to je to, kraj naše priče. Ono, kad dobijem ono što treba, idem dalje. Da, da, kod nas je mentorstvo, uglavnom, bar meni je bilo tako da mentorstvo, postdiplomske studije traju 1, 2, 3, 4 godine, koliko imamo mentore i to je taj period, da, ali se apsolutno pravo, to može biti mjesec dana, sve dok ne usvojimo tu neku vještinu, nešto. Zavisno šta je to što hoćemo da... Da, i koliko to kompleks. Da, da. To je po meni savršena stvar za taj lični razvoj, da ne mistifikujemo da je lični razvoj, ako pročitamo sve ovo, onda ćemo biti pametni, da je lični razvoj je mali ove sitnice, mali stvari koje radimo na sebi, da. Htio bi mnogo toga da te pitam i sada... Sada već je borba šta se da te pitam, da. Da li možeš, Sandra, da mi kažeš, recimo, u tom nekom narednom periodu koji je pred tobom, šta je to što je neko težište tvog nekog ličnog razvoja? Mm-hmm. Ne mislim cilja, znamo da putuješ, da si proputovala, kad porastemo, bit ću Aleksandra što tiče putovanja, tako da ćete tu modelovati, da, nego ovako oko tih nekih novih tehnika, novih stvari, jer evo sad širim priču, znamo da bukvalno imaš preko 60, kako da ih nazovem, nije radionice, nego tehnika kojima raspolažeš, sa kojima možeš da radiš u privredi, u biznisu. Ja to kažem proizvoda. Proizvoda, da. Da, proizvoda ovako zvuči. Da, kod imam nekog razvoda. Da, da. Alata, ili kako već da ih nazovemo, da. Pa šta je to što ćeš ti u narodnom periodu, recimo, kad je tvoj lični razvoj, kad je to ono nešto što tebe radi, jel? Da. Znaš što, ima sad već jedna prilično intimna to stvar, pa sad ono, bit ću dosta neodređeno svemu tome. Dakle, ima prosto onako jedna oblast velika koju sam ja osvestila. Mm. Dakle, to je rezultat mog ličnog razvoja do sada, da sam ja u stvari osvestila šta se to dešava i to je ono tema na kojoj ću ja ozbiljno da radim. Jedna čeka da čuje. Molim, jedna čeka da čuje šta je. Da. Ne mogu sad mnogo da pričam šta ću i kako ću da radim, ali tema je ta da sam ja iz nekakvih svojih zdravstvenih situacija shvatila sam ja koji sam ja užasan kontrolor. Dakle, ono, control freak. Mm-hmm. Ali to pre svega prema sebi. To ja uopšte nisam bila svesna. Kogod mene poznaje, zna da je kod mene sve inšala i da kod mene uživanje najvažnije i da je sloboda ultimativna. Tako da, ja ljude isto tako se odnosim prema drugim ljudima. Međutim, ja u stvari jesam jako veliki kontrolor. I to puštanje kontrole ima baš onako, meni je to baš teško. Dakle, ja se baš onako izbezumim kad treba da pustim i najmanju kontrolu. Pre svega prema sebi. Ja sam sebi postavila nekakve granice. Dakle, to je to jedan moj stvari suštinski coaching projekat da radim. Sad to je sad opet, to su nekakve molim ti nije stvari. Ako pitaš šta je, Znaš, ljudima pričam kao ti kontrol, pa ti uopšte, kako ti, znaš, ti nisi, a je, shvatila sam da u stvari jesam i da mene bilo kakav gubitak, najmanji kontrol, najmanji skakanje i svega toga, u stvari jako uznemiruje i pravi mi darmar. Tako da mi je to sljedeći korak ličnog razvoja, da nekako bolje se postavim prema toj kontroli. Pa vidiš, ja sam iznenađen veoma, neko ko na trenizima insistira na tome, na komforu, na udobnost, na slobodi, da bukvalno možemo noge na sto ili kako da. God, da jedemo, pijuckamo, sokiće, kafe, dok je trening, i baš sam iznenađen. Dobro, to je sada... mnogo bolje poznajemo, to sam već pominjao, mnogo bolje poznajemo komšinu dvorište nego svoje, da, i zbog toga i jeste teško raditi na sebi. Mnogo nam je lakše... Nisam ja razumela da je to kontrola. Znaš, ja sam mislila da to je jako prirodne stvari koje se meni dešavaju. Dok u stvari, upravo ovo što si malo pre rekao, strategija, dok ja nisam zvala da je to moja strategija kontrolisanja. Da. Znaš, da ja to, ne bi to niko, kad bi ja sad to sve pričala, ljudi bi rekli, ali... To, kakva je to kontrola?
A jeste, u stvari, to je tema. Da. Zato kažem, su neke intimne stvari koje nisu ako za snimanje da. I za javnost. Da. Međutim, jesam, ja sam u stvari. To, kažem ti, to je bio taj put osvješćenja. Ja sam se opirala kao ovo, pa nije to kontrola, ma ne, nema nije u stvari, to, da, nije da. To, ma ne, ma ja sam ovako. U stvari, jeste. Dakle, trebalo mi neko vreme i sa mojim mentorima i kroz moje coaching sesije stvarno shvatila da jeste, to je kontrola. Tako da, eto, ako pitaš šta je sledeće, u stvari radim na tome da sebe relaksiram, jer ja sebe, kako kažem, ne kontrolišem ja toliko druge, koliko da kontrolišem sebe. Jasno, da. I to je ono što... A molim ti, ne moraš, samo se umrit mora, da. Ali strašno bi volio da znam... da li ćeš sama da radiš sa sobom na tome ili ćeš ipak da konsultuješ, da radiš s nekim drugim, da... Radit ću s drugim. Mislim, kako kažem, radit ću naravno i sama sa sobom. Da. Ali ćeš potražiti pomoć? Podrška mi je nekako. Podrška, bolje rečeno. A kako kažem, ja da sam znala da radim sama sa sobom, da bi tema već bila završena. Da. Tako da to je ono što je... A zašto nam je toliko problem, ne mislim na tebe lično, nego mislim uopšte na sebe, na okruženje, zašto nam je problem toliko da potražimo pomoć? Da li se bojimo pokazivanje neke svoje slabosti? Ne znam. Ti se ne bojiš toga, jel? Dok tražiš mentore, jasno, mislim sam uopšteno onako, a da li imaš neku... Znaš šta, ja mislim da je više nekakvih tu razloga. Od onih najbanalnijih, da ljudi misle da je pomoć skupa. Znači, to je, misle da oni to ne mogu finansijski da isprate. Onda misle, možda čuju tako neku priču kao ti, ja sam htjela za mentora osobu tu i tu, ona mi nije odgovorila na poziv, onda misle da su te osobe nedostupne. Da. Dakle, onda misle da su oni premali da dođu do te osobe. Onda ima ona suprotnost, nema mene ko šta da nauči. Dakle, ima i ta suprotnost. Ljudi u stvari ne žele da uče od drugih, nego misle da oni sve znaju. Ima i treća stvar, a to je sve više sa modernim svijetom, ne znam, treća, peta stvar, sa ovim modernim svijetom, pa sve to već negdje postoji online. Što bih ja imao tu interakciju, to se može pročitati. Znači, meni je bilo interesantno, jedan onako ozbiljan čovjek, pre nekoliko godina, neću namjerno kažem koja je struka i branša, znaš, koji je rekao, ma dajte vi meni tu neverbalnu komunikaciju, te meke veštine, daj mi iz koje knjige ja to da pročitam pa naučim. Znaš, ne uči se neverbalna komunikacija kroz knjige, treba neko ti da povratnu informaciju, kako to izgleda, kako te čita. Tako da tu ima toliko razloga koji su, beskonačno mnogo razloga zašto ljudi ne traže podršku. Meni se ono čini, pa ima još jedan razlog, a to niko mene ne može bolje podržati od onih ljudi koji su mi bliski, od mojih prijatelja, od moje porodice. Da, stvarno ima puno razloga zašto ljudi ne traže. Moj utisak je, znaš, da se to, možda je to deo mog mikrosveta, ali moj utisak je da se to stvarno nekako menja. Znaš, da to prosto nekako popušta i da se menja. Moguće to moj mikrokosmos. Da, ima još jedna jako velika stvar u svemu tome. Postoji jako velika stigma i veliko ismejavanje oko nečega što se zove coaching. Baš zbog toga, i posebno life coaching, i to su naravno, dakle imaš svaki, evo sad otvorimo bilo koju internet stranicu, pa ćemo naći desetine ismevanja, samo da nisi life coach, to je samo uzimanje pare, prodaje magle. Što nije, kako kažem, neutemeljeno. Zato što zaista postoje diletanti na tržištu. Mislim, postoje kao u svakoj grani, postoje i u našem poslu, postoje diletanti. Ja to zovem srećolozi, dakle ono, vibriranja koje kakva zamišlja jednoroge i sve će biti lepo, sa ružičasti svet. I takve budalaštine kad ljudi pričaju, onda zaista ljudi pomisle, pa to su gluposti, ja to neću ni da radim. Tako da tu, znaš, postoji zaista ono galimatija svega zašto se ljudi ne okreću ličnom razvoju. Sada sam isto posjetila na poznati naš orkestar Surdulice, mislim da su u pitanju, koji su svojevremeno od 365 ili 6 dana imali 250 koncerata po čitavom svijetu i to je trajalo godinama. I znam da sam se tako prijatno iznadio kad sam pročitao jedan njihov intervju gdje je rekao ja bih tako rado svirao svadbu, ali niko neće da me pozove da sviram svadbu, srpsku svadbu, da. Upravo to, jer mislim, neće on sa mnom, ko sam ja da on pristane da mi pomogne, da li da bude mentor ili da mi sasluša ili da mi bilo što uradi, da. I onda se okrećemo upravo to okruženju,
A da smo mogli nešto od njih da dobijemo, dobilo bi i ranije, da. Kažete, ima i taj veliki deo tih loših iskustava. Znaš, da. Ne samo lično razvoj, recimo, pošto ja sa firmama takođe puno radim, znaš, onda kažu, ne, jednom bio je neki konsultant, nešto mi je zabrljao, ja s tima više neću da imam posla, znaš. Jednom smo poslali ljude na trening i tamo je njih nešto udavio nekakvim PowerPointom, ona ih nije ni bitno, to su gluposti, ja to više neću da radim. Tako da ima, znaš, i taj moment, i sa strane ponude i sa strane tražnje. Eto, to je negde što bih ti rekla, opet nekako je moj utisak da je sve više toga. U pozitivnom smislu, tako da... U pozitivnom smislu da je sve više. Znaš, ti pričaš o ličnom razvoju, u smislu nekako ja to lično razvoj vezujem za pojedince, znaš. Ja prosto pričam o razvoju. Moj utisak je, recimo, da mali i srednje preduzeća nikada više nisu ulagala u obuku zaposlenih nego što je to slučaj u poslednje 2-3 godine. Da. Pa čak i u vreme korone. Dakle, čak i u vreme pandemije. Opet možemo mnogo toga da pričamo zašto je to tako. Dakle, sad se to promenilo na tržištu radne snage, sad to su brojni uzroci, znamo svi za migracije radnika i prosto promenu nekakve kvalifikacione strukture i deficitarna zanimljiva, sve to stoji. I u svakom slučaju se promenilo. Dakle, činjenica je da se promenilo. Da. I ono što ja vidim, i to me raduje, dakle, da male i srednje preduzeća sve više ulaže u razvoj. Tako da, eto, znaš, kad ti mene kad kažeš lični razvoj, onda je to kod mene uvek lični. Meni je lični i profesionalni razvoj jedna celina. Ja to nekako ne izdvajam, jer nismo mi prepodne jedno, popodne drugo. Da. Sve je to. Dakle, meni je lični razvoj kad neko uče neku novu veštinu na svom poslu. Da. Dakle, to je meni takođe lični razvoj. Meni je lični razvoj kad vlasnik odluče da pokrene program obuke prvi put u svom preduzeću. Dakle, ne samo ne za sebe, nego za zaposlene. To ja sve nekako zovem, kad ti kažeš lični razvoj, ja čujem razvoj. Da, upravo to, jer recimo, da i fokus je nastao sa ideje, nastao je iz nekog mog ličnog mišljenja da nam je fraza sve više da su ljudi najbitniji u firmama, a da je sve više onog Marksovog shvatanja otuđenja čovjeka od čovjeka i čovjeka od njegove generičke suštine. Da, i onda, kažem, nastoji da bi ponudio nešto što može malo da promijeni te stvari, a upravo to je taj lični razvoj, to je kada mali preduzetnici, mala srednja preduzeća shvate da je čovjek u principu najbitniji, da mnoga istraživanja Galupova pokazuju da ljudi ne napuštaju posao samo zbog novca, nego da napuštaju zbog više faktora koji su bitniji od tog novca i koliko je bitan taj lični razvoj. Da, i znam za firmu koja je svojim zaposlenicima ponudila bukvalno listu, kao što smo mi imali, ne znam, u srednjim školama na fakultetu izborne predmete. Evo, možete ovo, izaberite šta hoćete od toga da se razvijete, ali nema nikakve direktne veze sa poslom. Znači, nije tehnička vještina, nego su svjesni toga da ljudi što su zadovoljniji, što će moći nešto od toga da prenesu i u svoju porodicu, svoje okruženje, da će doći na posao raspoloženiji, imaće veći efekat, veću produktivnost, bolju cilinu, bolju grupu i apsolutno se slažem sa tome da lični razvoj nije samo ono vezano za mene kao privatnu osobu, individuu, nego i mene i kao poslovnu osobu, da to nije samo nauči, čitaj i to je to, da. Kada je pravi moment da osoba shvati da je ona već spremna za neki razvoj? Znaš, kako se to u vicevima kaže, juče. da. A drugi najbolji trenutak je danas, a treći najbolji je sutra, dakle, to je to. Ne znam kad je pravi najbolji trenutak, znaš, stvarno ne znam, to je toliko individualno. Da. Znaš, ja nekada mislim, znaš, i skroz je okej meni da živiš u svojoj zoni komfora, da ništa ne menja, živiš svoj život kakav jeste. Meni je to nekako, znaš, opet onaj sa onom košuljem i bez košulje što smo pričali na početku, znaš, to je smisao i svrha tog ličnog razvoja. Ja mislim da smisao i svrha treba da bude, da ljudima bude dobro u svojoj koži. Da. Znaš, da ljudi se osjećaju dobro, da kažu ja živim smislen život, ja živim celovit život, ja živim život baš kakav sam želeo da živim, ili u velikoj meri kakav sam želeo da živim. E sad, ako ti već živiš takav život, znaš, onda je možda lični razvoj i to da pitaš sebe šta treba da uradim da zadržim ovakav život. Znaš, ono što su rizici, postoje nekakvi rizici u ovom okruženju da se ovo promeni. I to je dovoljan lični razvoj. Dakle, ništa ne menjam, ostavim sve isto, samo čuvam status quo. Da. S druge strane, ako nisam, onda je ključno pitanje čime sam nezadovoljan.
Koje su to oblasti mog života koje sam, ja bih rekla da su to neka prva pitanja. Drugo pitanje, ono što smo malo pre pričali, kako ja volim da učim? Da, da. Znaš, da li ja volim da učim sam od sebe? Da li ja volim da učim tako što čitam knjige? Da li ja volim da učim tako što pretražujem internet? Da li ja volim da učim tako što pričam sa drugim osobama? Da li ja volim da učim tako što me druge osobe, kako mi to stručno kažemo, izazivaju, odnosno challenge mi prave, izazov mi prave, dakle, ili kako ja to kažem, kolokvijalno, drmaju mi kavez. Pa onda ću naći neko ko će da mi drma kavez. Da li ja volim da učim tako što mi neko pokaže pravi put ili ta osoba smatra pravo, znači mentorstvo. Pa da ja radim kroz taj put da dođem do nešto. Znaš, prvo da odgovorimo sebi kako volimo da učimo. I onda se tu nekako stvari same postave. Znaš, a koji je pravi trenutak? Pravi trenutak je ono kome odvojiš vreme da ti odgovoriš sebi na ta pitanja. Da. Nego mi živimo, kako kažemo, živimo život preživljavanja. Dakle, i očekivanja. Tako je. Da. Dakle, znaš, ako hoćemo to nas ono maslovljeve najniže podmeće, koju god uzmeš metodologiju, ali pričamo nekim, većina ljudi živi te nekako najbazičnije stvari, otprilike samo da preživim, samo da bude dobro, samo da platim račune, samo da mi deca, pa tri tačke, šta god, budu zdrava, završe školu, nađu posao, šta god sad da je nekakva tema. Znaš, ne zastanu da pogledaju sebe, znaš, kad je pravi trenutak, ono druga kad napraviš pauzu i pitaš sebe, ali stvarno kako si? Mi desetine ljudi dnevno pitamo kako si. I ne slušamo, mislim, mi se smrljamo nešto, dobro sam, može i bolje, nije loše. Znaš, mislim da je pravi trenutak za lično razvoj, kad on poče, ono druga kažeš, pitaš sebe, ej, zdravo Dragane, zdravo Sandra, kako si danas? Ali stvarno, iskreno, kako si, ako dobar prijatelj da te pita kako si. Da. I ako kažeš super si, kažeš wow, super, aj kako možeš još da budeš, kako i sutra da budeš super. Ako kažeš pa i nisam baš nešto, onda znaš sa sobom da se popričaš. Ja mislim da tu počinje lični razvoj. Da. Pa, to je tako, tako malo izgleda, a to je tako veliki korak i tako teško i tako mnogo uraditi da... Evo, kad si ti sebe pitao kako si? Pa vidiš, čuo si danas, recimo na treningu, da me supruga hoće da modeluje zato što ja pitam se kako sam, zato što je meni veoma bitno da sam ja dobro. Zašto sam ja dobro? Zato što imam suprugu, zato što imam troje male djece, zato što imam roditelja, imam braću, imam prijatelje, imam izvođače, imam sve. I prema svima mogu da budem dobro samo ako sam ja dobar prema sebi. Tad je krenuo moj, recimo, taj neki, da kažemo, intenzivniji lični razvoj, kada sam skontao stani, dok li vučeš, u kom pravicu vučeš, da li ćeš čitav život da vučeš, ta neka kola gdje su svi, a ti da vučeš, ili ćeš malo drugačije. Tako da, ja pitam sebe kako sam, ali mnogo dobro pitanje. Ti si jedan od redkih, znaš. I ja nekad zaboravim koja se bavim time, onda mi, znaš, javi se mali glas u glavi, Aleksandra, kako si ti danas, znaš, stvarno kako si, šta može da bude bolje. To je već put ličnog razvoja. Da. Znaš, samo da se to nešto ne mistifikuje. Ja to zovem cveće, ptice, drveće, jednoroze. Dakle, nisu ljudi to jednoroze. Znači, nije to nešto skupo, nije to nešto nedostupno, nisu to prazne priče. Samo nađeš ono što ti ispada. Što nekog je lični razvoj molitva. Da. Legitimna stvar, dakle, ako si religiozna osoba, ja mislim da su bogomolje, namjerno kažem bogomolje, dakle, koja god da ti je vera, pa svuda oko tebe. Dakle, eto, tu su osobe, tu su sveštena lica koja s tom hoće da porazgovaraju na neke teme koje su ti relevantne. Znaš, tu su neke, dakle, stvari su vrlo dostupne ako ti hoćeš tako. Nego je prvi odgovor je kako si i kako voliš da učiš. Dakle, da. Pa, mnogo je sklipo to rekla, lični razvoj se mistifikuje. Ja to stalno govorim u svakom, peta epizoda podcasta, u svakoj govorim da se mnogo mistifikuje, jer mi mislim lični razvoj je da napunim ovaj zid sa nekim sertifikatima, sa nekim diplomima i tako dalje. Meni će recimo, ja stvarno želim da odem, nadavno sam položio za E kategoriju. Ja jedva čekam da odem 2, 3, 4 ture po dan, 2, 3 da provedem u kamionu. Isto tako jedva čeka da odem, da napravim sve prostor, da odem mjesec dana, čuvam ovce.
Ja to jedva čekam. Da, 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 jednostavno omogućim se da, da to mogu da uradim, jer u ovom trenutku mi je to luksuz. Ovaj, da, da, tako da to nikakva mistifikacija nije, ne treba da bude, nažalost, jeste. Taj lični razvoj, ovaj, šta, kreneš od toga što si rekao, da pitamo sebe uveče, pre spavanja, ujutru kad ustavimo, kako si, može još bolje, jesi, ne znam šta danas, ovaj, jesi zadovoljan, jesi učinio nešto i tako dalje, da, da, tako malo, tako mnogo. Ovaj, da, tako malo, tako mnogo, svima da. Nama, znaš, to je to naš lični razvoj, to što si ti položio, tu je kategorija. Da. Znaš, odvojio vreme pored svega, to je to. Meni je to isto nekako jedna, ono, to stalno pričam na trenizmu, meni je to toliko žalosno što mi toliko imamo tu, ja volim naše narodne poslovice generalno, ima neke koje ne volim, a jedna od tih koju nikako ne volim je ko se hvali, taj se kvari. I ja mislim, mi toliko imamo slabu kulturu pohvala. Da. Slabu kulturu priznanja, pa onda posledično i zahvalnosti, jeli. E to negde da se pohvalimo, da stanemo, da sebi kažemo nešto što je dobro. I takođe, jedan posljedica toga je da mi imamo stalno fokus, mislim, ne stalno svi, ali veliki broj ljudi, na ono što nemaju, a ne na ono što da, imaju. Da, da, da. Ne uživamo ono što znaš, imamo, nego kukamo za nečim što nemamo. I ne vide da se razvijaju zato što to je trivialno. Da. Znaš, kao ja nemam sertifikate i te škole, nisam to završio, ja nisam se lično razvijao. Znaš, a to što si ti prvi put, ne znam, posle, kažeš, ljudi kažu, evo, znaš, ja sam prvi put posle 10 godina uzeo i, ne znam, sredio neku zelenu površinu ispred da. Kuće, zasadio ruže. I to je lični razvoj. Da. Znaš, to negde. I onda niko to, i sam sebe da pohvališ. Bravo, da. Majstore. Da. Ja moram ovaj, jedan primjer da navedem sada, vezano za lični razvoj. Moje tri kćerkice, Teodora, Sofija i Iskra, su htjeli cvijeće. I hoće da imaju cvijeće ispred zgrade, okej, okay, idemo onda da zasijemo to cvijeće. Obizbedio sam lopatu, ašov, motiku, sve. I krenuli smmo. I one su bile ono iznenađene, ovaj, pa sad moramo da radimo, pa da li želite cvijeće, da, pa onda moramo da radimo, da. Jer to je proces, lični razvoj nije, upisao sam to, dobijem sertifikat, ja sam se razvio. To jeste za, možda da uzmem od bake 100 eura i to, a u principu koliko je to proces i uopšte korak, svaki korak ne mora da bude, ne mora, i ta bašta ne mora za jedan sat da se pripremi. To može da traje dan, dva, tri, onoliko koliko je potrebno, bitno da učestvujemo, da svaki dan pravimo taj jedan mikro korak, da budemo bujići ovaj, ka tome. Da. Sandra, da li bi ovaj, mogla recimo da podijeliš sa nama, šta je to od možda literature koju bi ti mogla preporučiti, da li su to, ne znam, popularna psihologija, da li su klasici, da li to, šta je to, što bi... E, to me često pitaju i onda kad ja kažem, meni je beletristika večita inspiracija. Ja moram da ti priznam da ja nisam baš neki čitalac tih stručnih knjiga, neki veliki. Ja sam pretplaćena na jedan podcast ili kako god, na jednu platu, na aplikaciju jednu, pa onda ja tu mogu audio da preslušam nekakve stvari iz tih popularnih, mislim, poslovnih knjiga, da, pa onda kad me neka zainteresuje, onda neko kupim pa detaljnije čitam, ili neke te klasike iz psihologije ili biznisa koje mene interesuju. I moje uvek i zauvek večita inspiracija je beletristika. Ja mislim da te knjige nama toliko govore, neke od tih knjiga govore toliko o tim tim uglovima gledanja koji su važni. Znaš, ono što ja učim ljudi da razlikuju proces od sadržaja, meni se neki sadržaj dopadaju više, neki mi se dopadaju manje. I onda tako to, ima tu neke knjiga kojima sam ja potpuno zaljubljena, koje mogu veče to da čitam. Recimo, knjiga broj 1 koju mislim da svako mora da pročita je 100 godina samoće. Obožava mi. Da. A zašto to ja pričam? Zato što to ono, lekcija se ponavlja dok se ne nauči. Dakle, Buendije nas uče da se lekcije ponavlja dok se ne nauči i da ćeš svaki put ćeš tu lekciju teže ponavljati i ako je nikad ne naučiš, na kraju će se roditi dete s repom. Dakle, na kraju će to sve, od onih cveća i od onog divoteća, na kraju to sve da ode. To je recimo knjiga koja mene potpuno fascinira svaki put. Sledeća knjiga koja mene tako isto potpuno opčinjava, ali isto, kako kažem, sadržinski možda da je, ne, ali tim porukama koje nigde eksplicitno to nije rekao, to su moje poruke.
Nekoliko ih ima. Recimo, jedno od njih je Hazarski rečnik Pavićev. Upravo to kako je taj put između uspona i ponora vrlo tanak, dakle, do tome vojiti računa, i kako stvari nisu kockaste. Dakle, zašto ja volim Hazarski rečnik? Čak mi to možda i nije omiljena Pavićeva knjiga, ja sam, neću, prosto sam fascinirana Pavićem godinama. Zašto je obožavam? Zato što ne znam da li znaš, to su tri knjige koje postoji, Hazarska, odnosno jevrejska, hrišćanska i islamska, i onda ti možda čitaš o Hazarima kroz tri knjige, isti likovi se manje više pojavljaju svuda. To nam govori, znaš, život baš nije tako linearan, znaš, život se ne čita ni od prve do poslednje strane, nego ovde, znaš, uglovi gledanja su drugačiji, pozicije sa kojima, ono što mi stručno zove perceptualne pozicije, kako posmatram je drugačije, jednu istu pojavu neko drugi vidi potpuno drugačije, dobijaš uglove iz kojih to je na meni nešto što me Pavić onako fascinantno uče. Što sam starija, sve sam zaljubljenija u Njegoša. To je meni bilo jako teško i komplikovano kad se u lektiri učila. I nisam ja neki, nisam baš neki tradicionalista, ja sam ti više ovako neki futuristički tip. Međutim, ja sve što sam starija, sad koliko taj čovjek bio mudar. Da. Dakle, koliko je tu mudrosti koju on rekao. A tako mlad. Tako pametan, tako mlad, da. Tako da to, ono, isto, znaš, volim što ne mora se čita linearno, nego može na preskoke. I onda ja sam stavila, da kažu, rekla je Sandra, ja sam često na treningu izvrne, nisam rekla ja, rekao je Petrović Njegoš, dakle, ali potpuno su ove, tako da to je recimo nešto da mislim da mnogo tih mudrosti možemo da recimo jedan od mojih omiljenih je što mi dođe tom sam naredan, dakle, što mi došlo, dobro došlo, da prevedu neki savremeni jezik. Onda, šta me još fascinira, recimo, Majstor i Margarita, a to je da uvek postoji, dakle, zašto? Zato što se, sve što se dešava u svetu, to je ono snaga reframinga, dakle, gledati drugačijim naočarima, koliko je to Bulgakov u toj jednoj takvoj totalitarnoj Rusiji, koji on tu likove uveo, dakle, šta je radio, kako se đavo igra, kako se poigra, dakle, kako se stvari se može gledati iz neke druge perspektive koje dobija te obrise humorističnosti. Dakle, gledati pozitivne ishode, tražiti humor u najcrnim situacijama, to je nešto što mene oduševljava kod Majstora i Margarite. Značaj pogleda u sebe, značaj porodice, vera u porodicu, mogućnost izdaje porodice, borba s porodicom, za mene je neprevaziđene se obe Crnjanskog. Dakle, ta borba čoveka sa samim sobom, ta interna motivacija, inspiracija naći sami sebe, pogledati šta će da bude, gde ostavlja ženu, šta ti radi brat, kako vodiš vojsku. Dakle, za mene ostaje onako apsolutno neprevaziđena knjiga. Tako da, nešto bi ja tebi tu mogla da listam različite, vidim da bi lako bih to mogla, ali eto, dajem te neke, znaš, i nije stvar samo sadržaja. Kaže, po čemu se u toj knjizi radi? Ne, nije stvar sadržaja, stvar je poruka koja, znaš, recimo svima kažem, treba da pročitate Rat i mir. I većini ljudi je mir onaj koji je interesantan. Ono mir, kad četaš onako petparački roman, jeste onaj Pierre zaljubio, nisi zaljubio, ko je s kim, jeste s njim pol na francuskom, više nego što piše na ruskom. Dakle, to je sve tako nešto. Vrlo jedan što bi ja rekla petparački roman. Malo preterujem, naravno, ali meni je lepota tog dela u ratu. Dakle, ta analitičnost, ta pronicljivost, toliko imati, toliko držati stvari u glavi, toliko voditi, dakle, ne znam, neko čitao Rat i mir, da znam u trenutku čak i nacrtan crtež, znači, Tolstoj je nacrtao crtež da bolje objasni sve ono što piše na 1200 strana, da napiše, znači, to je recimo nešto što mene fascinira i što mislim da su u stvari velike pouke i sa život i za biznis. Tako da, eto, to ti je literature što ću ti ja preporučiti. Verovatno su većina koji budu slušali ovo čitali. Pa i jeste, ali sam siguran da je većina, kao što i ja, smo očekivali preporuke nekih drugih knjiga, ali u principu koliko je to, koliko je dobar temelj za bilo šta, bilo kako ono zidanje, da. Moram da te pitam... Svako, hoćeš od psihologa, preporučujem da svako ono pročitati od Viktora Frankla Sve što može. Dakle, taj čovek, ta njegov prosto logoterapija, snaga jezika i uopšte sve ono što on priča,
kao psiholog, kroz to kako je on i njegova porodica stradala kroz holokaust i kako se on sa time nosio, mislim da je ono Viktora Frankla zaista. Ako me baš pitaš nešto stručno što bi rekla, sad uzmete pa čitajte, šta god uzmete od Viktora Frankla, nećete pogrešiti i dosta knjiga njegovih je prevedeno, eto, tako da super. To bih rekla, ali, kako kažem, nije prijatno, ali suštinski je lako za razumevanje, nije lako za čitanje zbog nekakvih tema, ali je suštinski lako za razumevanje, eto, da da mi neku stručnu knjigu. A da mi reci, kako je tvoj stav, ne stav, nego, ja recimo dosta slušam Audi knjige. Audi knjige zato što mi je zbog vremena lakše tako i dok putujem ili vozim bicikl, trčim ili bilo što, mogu sat i po dva da odvojim na taj način da... koliko ti recimo čitaš skušajući ili si pristalica ipak da listanja i toga ili koristiš ovo? Jedno i drugo. Dakle, i Kindle, ako to računamo kao listanje. Da. Dakle, jedno i drugo i treće. Da. Sve više. Znaš, kad sam prvi put čula ne znam koliko godina u Njujorku, da ova jedna koleginica, ona kaže, ona svako jutro, nema vremena, ali ona svako jutro ide po Central Parku, tamo nešto trči, šta god, i to je vreme je istovremeno i vreme za čitanje. Da. I onda ona dosta to čita. I kažem ti, našla sam tu jednu aplikaciju, da ih ne reklamiram, u svakom slučaju sviđa mi se što oni daju sažetke najpopularnijih nebeletristika, ono non-fictional books, dakle, ajde kažem, ovih stručnih poslovnih knjiga. Imaju, ja ne znam koliko ta baza ima, verovatno stotine hiljada knjiga, ili desetine hiljada, ne preterujem, ali desetine hiljada knjiga. To su neke skromne pretplate mesečno i ne daju ti prvi 20-30 strana, nego ti oni nekako prepričaju, vuku ti glavninu knjige, pa ako ti se dopadne, onda možeš da čitaš celu. E, to nekako najbrže ide kada slušaš. Da. Znači, to onda mogu da odslušam bukvalno za manje od sat vremena, neki sažetak, neke knjige, pa ako mi se dopadne, ja štikliram i onda je kupim i dalje razrađujem. A ako ne, držim je prosto informisano o nekim temama koje su mi interesantne. Tako da, da, negde koristim i te knjige. Sad dok sam te slušao, dok si pričao i o 100 godina samoće i o Crnjanskom i recimo, pošto sam ovaj naopravo čuo sam dosta tih stvari, od strukture, od strategije, od svega toga. Pa bi s tim otprilike i da završimo sa tim NLP-om. Ne želim da te pitam odakle ti u NLP-u. Lično znam tu priču, a u principu ove razgovore vodi bilo zbog sebe. Da. Prvo se da zadovolji svoju zatiželju, pa onda ako ima za nekog drugog, i super, da. Zanima me kako je tvoj stav recimo sada prema NLP-u. Krenuš od toga da ti kad si krenula da se baviš ti nekim trenerskim poslom prije desetak godina, nije vas bilo mnogo u Srbiji, sad je sve više toga. Da li je otišao možda u neku drugu stranu? Koliko je koristan kao što je bio prije? Da li možeš nešto, bilo šta o tome da mi kažeš? Da. Pa dobro, ti znaš kako sam ja došla u NLP, ali suštinski ne znaš ono priču iza. To je, ja sam radila tada po jednoj drugoj metodologiji, to što ti rečem, ja sam imih nekih proizvoda. I evo još kada pitaš kad je još dobar trenutak, možda za profesionalni razvoj. Ja sam tada došla u fazu da sam shvatila da ja najviše učim od same sebe. Mislim, možda je to bilo prepotentno u tom trenutku, možda to nije bilo objektivno. Ali ja sam nekako imala utisak da od mentora koji su meni u tom trenutku dostupni u regionu, ja znam, nemam više od koga da učim. Da sam ja postala pod navodnicima najbolja, bar sam to bilo tako, znači nemam od koga da učim. I onda sam tražila nešto na ovoj, valjda kad je, kako kažu, učenik spreman, učitelj se pojavi, tako je stigao, tada je stigao NLP u moj život. To je bio taj trenutak, jer sam ja zaista bila u aktivnoj potrazi za nečem o čemu ja ne znam skoro ništa. I da ću morati ozbiljno da se potrudim da dođem do nekog nivoa. Dakle, ni blizu nešto slično prethodnoj metodologiji gde ću ja to lako, nego zaista moram da se trudim. Eto, tako je došao NLP u moj život. Možda je to trenutak nekome za lični i profesionalni razvoj. Da, znači, kad shvatiš da si dostigao neki staklenu tavanicu i stakleni plafon. A što se tiče NLP-a danas, pa znaš, ima je moj kolega koji kaže NLP-a je sve super osim imena, pošto to stvarno malo rogobatno zvuči. Druga stvar, postoji taj koncept kako se NLP uči već decenijama, ajde sigurno nam tržištu bar 15 godina verovatno i po svetu, to postoje nekakve stepenice, nekakvih dugačkih treninga koji traju mesecima i danima.
E, mislim da je do toga, da je vreme da se nekako redizajnira proizvod. Ja mislim da je NLP i dalje jako atraktivna metodologija. Mislim da to neće nikada ništa promeniti. Ja ću to zvati NLP ili nekako drugačije, da potreba čoveka da efikasno i efektivno komunicira, odnosno bude uverljiv komunikator, da prenese jasno svoju poruku, da ga čuju i da on čuje kako treba, da dobro upravlja svojim stanjima, da može da se nosi sa svim tim, da zadržava fokus na svojim ciljevima i lakše ostvaruje put ka svojim ciljevima. Ja mislim da to se prosto neće promeniti, naprotiv. Mislim da će to biti sve izazovnije i izazovnije u periodima koje dolaze. Koliko god da se mi udaljavamo, koliko god da nas tehnologija udaljava, ti i dalje, makar i pismeno, treba uverljivo da preneseš poruku. Ti dalje treba sam sa sobom da živiš, pa radio ti od kuće ili radio u remote ili radio u open space-u. To i dalje sve ostaje. I dalje, da bi ti bio efektivan lider, moraš biti emocionalno inteligentan, moraš da razumeš i druge i sebe, i dalje moraš da postavljaš ciljeve, pa makar ne bilo. Tako da mislim, u tom smislu neće ništa promeniti. Ono što mislim da se menja, a to je metodološki kako će ljudi učiti NLP, i opet, to je sad nešto što je za nas sve nekako prostor za učenje i razvoj, za naš razvoj. 21. vek je naprosto skratio fokus pažnje ljudi. Da, dakle, ti modaliteti da se uči 2,5 dana ili 2 dana, da se uči 7-8 sati dnevno, to se promenilo. Mislim da je to korona dodatno promenila zbog to kako smo prosto se, učili, radili godinu dana, dakle, kratki neki. Evo, ja sinoć razgovaram sa jednom od učesnica, pa ona kaže, još samo malo da odgledam neki snimak od sat i po, ja sam ga gledala iz nekoliko puta. Dakle, čak ni više ni sat i po ne mogu da gledam podcast jedan, nego ga ja seću, a kamoli da ću nekada sedim 15-16 sati. Da. Eto, u tom smislu mislim da će da se menja budućnost NLP-a, da će se to sad promeniti, pa će stati radionica ličnog razvoja, radionica postavljanja ciljeva, to je sad, mislim da je to nebitno. Dakle, to je samo forma, suština, mislim da ostaje, da ostaje ista. A što se tiče toga, da, mislim da smo došli. Mislim da je, onako, koliko ja vidim po asocijacijama među kojim sam ja član, malo su oni šokirani brojem NLP trenera u ovom regionu. Mi smo tu ušli u masovnu produkciju. Ima to jedan, stvarno, izazov našeg tržišta. Kod nas se nekako podrazumeva kad ideš na neki trening da ćeš dobiti taj papir. Dakle, to da ti, da taj moment, jel, dao si pare pa ćeš dobiti papir, se kod nas nekako podrazumeva. I upadali smo u tu zamku poslednjih godina. Tako da je ovaj region stvarno napravio masovnu produkciju NLP trenera. Da, zbog aklimatskih iz bilo kojih razloga. Da. Znači, izbjegavanje konflikta, plaćeno je, dobit ćeš sertifikat. Da. E, onda tu, kako je kažem, onda su ti ljudi još postali članovi nekakvih asocijacija. E, mislim da je to, sad kad gledamo u retrospektivi, mislim da je to bio jako pogrešan korak. I da ono, recimo, što radi engleska asocijacija, a to je da ti maltene nikako ne možeš da održiš trenerski trening, nego tebi samo zaista ono najveće zvezde svetske NLP, a sad ne znam koliko ta imena uopšte slušalcima znače, mogu tebi da organizuju trenerski trening. Ti možeš do neke prve dve stepenice da organizuješ, ali ovo da ti budeš profesionalac u tome, to zaista moraš ići kod njih i moraš da čekaš i moraš, stvari, tako se čuva profesija. Nas je bilo, ne znam, 15-ak pre 10 godina. Ja mislim da se broj NLP trenera danas u regionu meri u stotinama. Da. I, nažalost, plašim se da je kvalitet kod mnogih upitan, gde ni međunarodna tela ne doprinose povećanju kvaliteta. Tako da je to jedna od stvari u budućnosti NLP-a o kojima treba pričati i treba gledati šta će da bude, kako će da bude. Mislim, opet, ja sam ti onako stari libertarijanac. Tržište je najbolji sudija, tako da to će, mislim, tržište će samo to nekako iskristalisati, ali opet to su neki izazovi koji nas čekaju u budućnosti. I sa sadržinske i sa profesionalne strane. Da, pa pazi, uvijek je bilo, svaka roba ima svoga kupca. U vrijeme pandemije sam u par navrata prijavio se na neke webinare da ih čujem i za čistim znati želje. I došao sam do zaključka što je nažalost, što je niži kvalitet sadržaja, to je više ljudi prisutno. Pa da. I što je veći kvalitet sadržaja, to je manje ljudi prisutno, da, jer jednostavno
Tako da svaka roba ima svog kupca. Ja bih polako da privodimo ovo kraju, ali želim prvo nešto da ponovim što si ti rekla, mnogo bi se to svidjelo. Rekla si da si u jednom trenutku, u principu kako je došla i do tvojeg nekog ličnog razvoja, u jednom trenutku si došla do nekog svog maksimuma u određenoj sferi, i onda se pojavilo, nije pojavilo, nego postalo svjestan da si došla do tog maksimuma, do tog nekog limita. Sigurno da si bila otvorena i čula da si onda primijetila da ima nešto novo što bi moglo da ti bude zanimljivo i tako si ušla na NLP. Ti si u principu dozvolila svom djetetu da bude znatiželjno, da skoči, da vidi šta je to što je tamo. A malo prije smo pričali da se u principu okrećemo tom nekom najbližem okruženju i tako dalje. Hoću da kažem, naravno, vjerujem da ćeš se skočiti sa mnom, da je veoma bitno da bi mogli da se razvijamo, da budemo veoma znatiželjni i da budemo u toj znatiželji i hrabri, da izađemo iz te čuvene zone komfora, da nas ništa tamo ne čeka što nas može uništiti, nego nešto što nam može pružiti potpuno nove informacije, potpuno nove poglede, nove vidike, nove horizonte i na taj način bi stvarno srca predložio svima da budu djeca, da istražuju, da se ne plaše, da traže, da se igraju. Da, ja sam ti tu negdje još ko zna ko minutu razgovora, rekla sam ti homo sapiens je radoznala životinja. To nema šta, jesmo radoznali. Samo ljudi nekako zatomljuju tu svoju, pritiskaju, ne daju nekada izađi ili usmjeravaju nešto drugo. E, ono sad gde sam ja, znaš, malo opreznija, a to je, nije baš da ništa strašno ne može da ti se desi. Može da ti se desi. Mi svi znamo da odmah pored zone učenja i zona panike. Ta teorija, ako pričamo o tim zonama, komfora, učenja, panike, znači sad ta panika je vrlo različita. Nije sad to baš ono matematički izmereno, pa kod svih isto. Tako da u panici nema učenja, ponovo. Samo u zoni učenja ima učenja. I može da se desi. Ok, vrati se u zonu komfora, otvori neka druga vrata, probaj nešto, to je nešto drugo. I zaista negovati radoznalost. Ljudi jesu radoznalost, samo da je usmeri ono što ti je korisno. Znaš, kako kažem, ja toliko čujem ljudi koji počnu pričati o nekim, jao, pa ova je, evo danas smo imali pauzu ručak, jao, vidi koliko ovo dete ima godina, šta ide, zašto se tako obuklo? Dakle, aha, ko mu je majka? Dakle, ti čuješ da ljudi jesu radoznali. Ok, možeš biti radoznalo o tome kako ima proslavu u nedelju, a možeš biti radoznalo i kao što ste mene pitao koju knjigu da pročitam. I dalje pričamo o radoznalosti. Da. Tako da, ja volim to je Bendlerova rečenica koja kaže, ja pristupam svemu sa stanovišta blaženog neznanja. Da. Ne znam, a rad sam da saznam. Eto, ne znam, a rad sam da saznam, mislim da ono je put u nove svete. Da, sašivanje neznanja je prvi korak ka znanju. Tako. Mnogo ti hvala na razgovor. Hvala tebi. Uživao sam, a sigurao sam da će biti poučan mnogima. Biće mi drago ako bude. Ako ne bude, mi smo se bar lepo provali. Mi radimo zbog sebe. Yes. Hvala ti. Hvala puno tebi. Hvala.